Zdravo svima! Danas spajam divne ukuse bundeve i integralnog pirinča. Lagano je, puno ukusa, a što je najvažnije, izuzetno prija srcu i stomaku. Pa hajde da počnemo. Za ovaj recept bit će vam potrebno integralni pirinač, bundeva, paradajz, jedna crvena paprika, crni luk, beli luk, morska so, maslinovo ulje i litar vode. Krećem sa pripremom. U tiganj sipam maslinovo ulje i odmah dodajem 4 čena belog luka. Čim zamiriše, znam da sam na pravom putu. On je tu da odmah podigne ukus celog jela na viši nivo. Sada dodajem paradajz. Pustit ću ga da se krčka i pusti svoje sokove. On daje svježinu jelu koja mi neverovatno prija, a prženjem postaje još slađi i ukusniji. Sada dodajem crni luk. On se savršeno stapa sa paradajzom. Daje jelu gustinu i neophodnu energiju. Ovaj spoj je prava vitaminska bomba za naš organizam. Stiže i crvena paprika. Miris je neverovatan. Obožavam ovaj trenutak kada kuhinja zamiriše na prženu papriku i luk. To je onaj miris doma, onaj znak da će ručak biti fenomenalan. Ona se polako prži i postaje sve slađa, a ta njena aroma će se kasnije divno uvući u svako zrno pirinča. A sad zvezda ovog jela, bundeva, dodajem 100 grama. Pogledajte kako se ove jarke boje slažu u tiganju. Osim što vizuelno oživljava jelo, ona je neverovatno nežna prema stomaku i daje mu onu suptilnu prirodnu slatkoću. Ona će se tokom krčkanja polako opustiti i spojiti sa pirinčem, tako da svaki zalogaj postane neverovatno bogat. Sve to prelimam vodom i dodajem 300 grama integralnog pirinča. On mi daje stabilnu energiju koja mi je potrebna tokom dana. Da bi mi pirinač bio savršen, ostavim ga u hladnoj vodi preko noći ili bar sat vremena u toploj vodi. Ranije sam često bila u žurbi i jela bilo šta, ali sam primetila koliko mi telo zahvali kada mu pružimo ovoliko povrća i vlakana. Sada dodajem so i ostavljam da se sve lagano krčka. Kada voda ispari i pirinač postane mekan, ručak je spreman. Ono što je sjajno kod ovog jela je što je prirodno lagano, nema teških masnoća, a ukus je bogat zahvaljujući povrću. Ja volim da ga spremim u većoj količini, da imam spreman zdrav obrok i za sutradan. Integralni pirinač ostaje odličan čak i kada se podgreje. Pišite mi u komentarima da li vi volite bundevu u slanim jelima. Prijatno i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!